ali ja bih mamo Marka Dolaša na ulici da ne dreždi. Marko, uključuj se, pričaj ako imaš nešto u glavi. Da, čuješ? Dobro jutro, dobro jutro, dragi Milomire. Obavešten sam ovoga jutra bez Krune, nažalost, ali to je privremeno, samo tako mi je rečeno. Pozdravljam te puno sa ulica Beograda. Sreća da ja nemam nešto u glavi, jer ako bi počeo da pričam pametne stvari, ko zna gde bi završio. Evo nas na ulicama, šalu na stranu, na ulicama Beograda. Evo ih novi autobusi koji fantastično rade. Kaže da su vrlo pouzdani i da i što se tiče vožnje, i što se tiče zagađenja, i što se tiče gasa. Tako da, zbog toga sve manje gužvi na ulicama Beograda i sve je manje zagađenja. Ovoga jutra nešto manje gužve, kao što možete videti, neobično, ne znam zbog čega. Da li su se ovi odmori odužili, jer ne mogu svi da odu u isto vreme, pa onda neko ode prvih 15 dana, neko ode drugih 15 dana, ili 7 dana, ili 8 dana, i tako ljudi se prebijaju. Ovo je moja nova, Milomire, kao što možete, moj novi dizajn. Dakle, ovo je neka, ovo mi je baba sašila, kupi se materijal i sašije se. Znači, samo se ovako dole pusti da bude što duže. I to, ovde do dole mnogo znači, jer štiti sve što treba da štiti. Ali ono što je jako bitno, kada vam šiju ovakvu bundicu i jaknicu, morate da obratite pažnju da to što se štiti uvek ima i neku hitnu varijantu. To je znači šnir od ozdo i vi uvek možete da budete spremni za sve akcije. U smislu, ako sednete, na to smo mislili, da ne mislite da je nešto drugo slučajno, sednete i možete ovo da savijete, da vam se ovaj zadnji deo ne boči. Zamenite vaše šnireve, eto ideja, ako ne znate šta da radite, odnesite da vam se zameni šnir, da možete kao fantastično da sednete na zadnje i prednje delove. Dakle, onda ovo može da se susretne, što kaže moj drug Žika, susretne se i, evo, kaže Žika, u boji nafte i gasa. To bi bilo, ja se potpuno sa njim slažem, štitimo i ove delove, i to je Žika primetio, tako da iskustvo maksimalno izbija iz očiju obojice i usta ovoga jutra. To bi bilo to za ovo fantastično uključenje. Još jedna stara ajkula koja ipak jezdi je prošla, a mi se čujemo nešto kasnije sa još fantastičnih priča i atmosfere. Biće nekih tema na ovu temu, pa vi pratite, vidjet ćete o čemu je reč.